Ljudi, danas ja sam vam Uvijek, znate već koja je to. Ajmo da krenemo ovdje. Ajmo, ti znaš da igraš sa vama. Vi ste glupani. Najglupi sen koji je to sve. Gledat ćemo danas dvije emisije, možda bude malo kraće epizode, ali moram da idem na rođendan, pa sam nisam dugo snimao klipove. Poruka mi stigla. Opa! Čekajte me ljudi, sad ćemo da dođemo, ruši beton, ruši, ne može. Evo ga, glupan je. Evo. Bravo! Bravo za nas! Ovdje čoveče. Vidimo sad. Idemo ruši mir. Evo, pravo nastavljamo, pravo. Idemo da ih slučamo. Kao pravi ljudi. Ajde, baba za nas. Evo noći. Help me! Pomozite, u pomoć! Vi ste glupavi jedni nevaljalci. Ja moram sve sam ovo da uradim. Kome treba help me kada je tu pravi vaderan? Help! Pomagajte drugovi, hoću da se... to se pravi. Sorry, idemo još jedno. Ajde. Dobro, baš mi vidio. Ajde. Ugo. Šta sam dobio? Ugo. Šta sam dobio? Dobra, evo sad vam je bitno, idemo samo u battle. Battle!
bez jedni. Da dolazite mi glupali. Glupali, ja. Opet to niti para. Help me, help me, help me! Hajde, da vidimo kaj je meni. Gledaj. Ja sam pamete. To je sablja, evo ga bude. Idemo, sve kupiti. Sada da imamo sve. Popravo, idemo. Ja. Glupani. Opa, glupavko. Ajmo mi sada, ajmo. Gore. Oh! Gde ćemo ljudi, ja? O, evo ga! Rukaj! Evo ga, i bude i ovaj. No. Znači, mrtvi su ljubav. Kako se da? Niko nije jače od nas. 3, 2, 1, o! Niko nije jače od mene, to uvijek treba da znate. Upali se. Ja tuj. Šta je mi ovo šta? Kare se mi uvijeko. Pare. Vidite, stvarno svaki dan ovako nadete stvarno života. Ali stvarno, tako oko 3150. I čuli nemanje njegov brat, Uroš se zove, onako stvari to, znaš, ko... Sve ne znam. On uvijek troše oko 3.500. Svaki dan. Kažu mami, mama, jel imaš 3.500? Ona kaže, imam, kaže, može da. I svaki dan potroši, kaže on, ako ja ne potrošim na dan 3.500, ja nisam ovdje. Opa, stilka staji. Op, evo. Hoćemo tako gnizavče. Ja sam znao, ne bi ovim komisiju. Ljudi, to je to bilo sve što se tiče ove epizode, to je kratka epizoda, vidimo se vrlo uskoro.